YouTube, to sam ja ponovno Robi. I danas ćemo raditi, ajmo igrati Roblox, broj 2. Čekaj da rečem svojim onima koji su rekli da žele biti na videu. Da, se snima. Ok, ja sam. Da, ako želite znači gdje sam, onda sam na server koji se zove YouTube Auditions. Rekao je ne. Mislim, rekla je ona ne. Zašto ne želi biti na YouTube? Ne znam. Napisat ću im da vam napišu zdravo na YouTube. Ok, sada ćemo čekati. Ajde, napišem. Glupan me napisao, waiting. What? Wow, my memory. Smješak nam dala. Šta mislite vi? Evo, ovo je taj sorter. Silver. Silver bave 1, 2, 3. Eto, to je taj. Ok, pa ne znam šta da još radim. To je sve što mogu vam pokazati. Ako gledate ovo sada, nemojte zaboraviti da sada da dođete brzo na mome serveru. I bok!